Krimi roman je, od kada je sveta i veka, uvek bio najtraženije i najčitanije štivo. Kritika kaže, Skandinavci imaju Juna Nesbea, Harija Hulea, Srbija Đorđa Bajića i Nikolu Limana. E po čemu se srpski inspektor razlikuje od svojih zapadnih parnjaka, po čemu je sličan i šta donosi nastavak priče o našem srpskom inspektoru u romanu Umri ljubavi, otkriva nam pisac Đorđe Bajić, on je moj gost, dobro mi došao, i Limanu. Lepo sam akcentovao. Pa vlasti to je, pa može kako hoćeš. Ja bih rekao Limanu, ali možemo o tome da diskutujemo. Dobro. E, sinoć je bila promocija. Jest, jest. I šta su te najviše tokom i posle promocije pitali? Kada će biti serija, kada će biti film. Aha. Znači, svi koji su mu pročitali i ovaj moj roman i neke prethodne prepoznaju da ima tu dosta potencijala za ekranizaciju, tako da bi voljeli da vide na malom ili velikom ekranu te dogodovštine, te slučajeve. Ali mislim, nije to tako lako organizovati, nije to tako lako, ne može tek tako da se dogodi ova ekranizacija, pa mislim da će proteći još neko ali jednog vremena. Dana sigurno da. Volao bih. Da, dobro. E, i kako je došlo do toga da započneš sa serijom ovakvih priča? Ostrvo prokletih je bilo, je li tako, pre 13-14 godina? Tako je, 2010. Da, pre 13 godina, dobro. I odatle sve kreće? Pa dobro, Ostrvo prokletih je bila tako jedna horor avantura, nešto prilično drugačije u odnosu na ono što sad pišem. Ali sam uživao pišući taj roman, da se ne lažemo. Ali sam želeo nakon njega da pokušam nešto drugo, da odem do naše stvarnosti, do Beograda, da se bavim nekim našim temama. I tako su zapravo ovi moji kriminalistički romani nastali, pa i Inspektor Liman, koji je zapravo prvo bio epizodni lik u jednom romanu, onda se nekako nametnuo i prokrčio put da postane glavni. Jednostavno, shvatio sam da je možda najpametnija stvar da pišem onome što najbolje poznajemo, to je Beograd. Tu sam rođen, živim, volim ovaj grad, znam i njegove vrline i mane i onda mi je nekako bilo logično da to svoje znanje pretočim u roman i to u žanr koji jako volim. Ja sam, to sam već evo 100 puta rekao, ali reći ću i 101. A što mi sad kažeš za žanr koji taj volim, a za ovaj prethodnik koji je bio horor, mi nisi tu formulaciju, rekao, si uživao si dok si pisao, ali nisi upotrebio tu formulaciju. Pa evo ovako, da ti kažem nešto iskreno. Znači, moje intimno mišljenje, i to ću svima reći koji žele da se bave pisanjem, znači, pišete isključivo ono što biste želeli da čitate i u čemu uživate. Druge nema poente u tome. Tako da svaki roman koji sam napisao voleo sam, to što pišem uživao sam u tome. Nije bilo uvek lako naravno, ali je vredelo. Tako da pored horora, pored Agate Kristi odrastao sam i na Stephenu Kingu, da se ne lažemo. Tako da pored horora, kriminalistički žanr je jako bitan žanr i žanr koji volim. Volim trilere, pa je nekako bilo logično da se i u njima okušam. I lepo mi je krenulo, rekao. Je li krimi žanr sada dominantan u svetu? Pa krimi žanr je već dugo dominantan, u smislu kada gledam one liste najčitanijih knjiga, tu je uvek pri vrhu su pisci kriminalističkih romana. I kod nas je popularan, ljudi vole da čitaju trilere, ali silom prilika i sticajem okolnosti bili su upućeni pre svega na strane autore, koji jesu odlični, da se ne lažemo. Ima tu puno kvaliteta. I pomenuli su Juna Nesbea, znači... Da, ogromna je tradicija, to su stotine sjajnih romana, da ne kažem hiljade. Naši pisci nešto i nisu puno u tom žanru pisali. Tako da ja sam tu negde prepoznao možda neko mesto gde bih ja mogao da se ubacim, a da mi odgovara i da mi se dopada i eto. Da, i je li Liman srpski odgovor na Holmesa, Poirota, Miss Marple? Sve to, a i više od toga. U smislu da želeo sam da imam jednog svog stalnog junaka koji će ići iz romana u roman i istraživati uvek novi slučaj. To je zapravo ono što su radili i Doyle i Agatha Christie u svojim romanima, Chandler i još mnogi, mnogi sjajni pisci. Znači, imali su te stalne junake, detektive, istražitelje, inspektore, koji su u svakom novom romanu rešavali neku novu zagonetku. Eto, to je neki moj ovaj princip. Svi moji romani se mogu, pa i Umri ljubavi, mogu se čitati odvojeno, sami za sebe. Ali opet, s druge strane, postoji to neki kontinuitet lika u smislu da taj privatni život inspektora Limana se razvija iz romana u roman. Menjaju se tu neke situacije, stvari, ljudi, žene. Da, da. E, žene. Može, on je, osim što je dobar inspektor, ali on je i ljubavnik. I sad... mora li ta, nije mora, ali u kojoj meri je poželjno? Zapravo, može li se razdvoji
kad je thriller u pitanju da nema erosa. Ili to mora jedno zbog? Može. Evo, Agatha Christie to radila. Znači, Poirot je onako potpuno seksualan. Gospodjice Marple isto nešto nije... Njeni dani su prošli u trenutku kad je počela Agatha da piše. Rekli bi onako latentno koketna je ono. Da. Svedeno na minimum. Jest. Tako da ovi može, ali ja sam nekako... Limana sam modelirao negde po delimično, bar nisam kopirao, ali jesam malo bio nadahnut Raymondom Chandlerom i njegovim Filipom Marlowe. A oko Marlowe uvijek ima nekih lepih žena, opasnih, potencijalnih pretnji i tako dalje. Tako da mi je to bilo interesantno, a i mislim da je za samu priču zanimljivo kada imamo taj neki ljubavni naboj, neku priču, neke varnice. Konkretno u ovom romanu, ovo jeste kriminalistički roman pre svega, ali istovremeno i ljubavna priča. Dobro. Znači ovde sam baš to, zato se zove ovako kako se zove. A šta rešava Liman u tom? Šta mu je zadatak? Liman je ovde u jednom vrlo nezgodnoj situaciji zato što dešava se jedno ubistvo u centru Beograda u jednoj modnoj kući, ubijen jedan zgodni poznati maneken. I šest žena koje su bile tu u toj modnoj kući za vreme ubistva su na neki način osumnjičene i potencijalne su ubice. Stvari se dodatno komplikuju kada se ispostavlja da je jedna od tih žena zapravo žena sa kojom se Liman trenutno zabavlja. Tako da, i tu je onda taj dodatni problem i podižu se ulozi zato što je praktično taj slučaj za njega vrlo ličan. On treba da otkrije da li je žena u kojoj je zaljubljen zapravo ubica. Ili nije? Da, jako zanimljivo, siguran sam i uzbudljivo. I evo recimo, pričali smo malo pre o ekranizaciji tvojih romana. I da ti sad ponude, kažu evo sredstva, snimamo seriju, film, šta god. Ko bi tumačio Limana? Pa, ja bih volao da se serija snima u srpskoj produkciji. Znači, prvo to da raščistimo. Pošto sam nešto primetio, svi ovi strani pisci, kad Amerikanci nešto rade njihovo, ne urade to kako treba, uglavnom. Tako da volao bi da ostanete i beogradski srpski šmek u svakom pogledu, da. A evo, kod mene na promociji sinoć odlomke romana je čitao Petar Zekavica, glumac koji je srpski glumac, ali koji je stekao slavu u Rusiji, pa se sada vratio i glumi dosta sada. Poslednje smo gledali u seriji Vera, igrao je Nemca. Herr Kraus. I Petar Zekavica je odličan glumac s jednim lepim rasponom. Može da igra naciste bez problema, ali može da igra inspektore, ljubavnike. Tako da, eto, mislim da bi on bio super za ovu ulogu. Da. To je mogu da preskoči, ali može. Evo ga, ovaj poznavalac filmskih prilika dobacuje. Čekaj njegov red, ali ne damo mu još reč. Rekao si, pišeš o onome što bi ti voleo da čitaš, uzeo si Beograd, tu si odrastao, sve znaš o Beogradu, samim tim i najbolje... Dobro, ne znam sve, ali... A dobro, što i ne znaš, saznaš dok pišeš, jel? Izmisli. Maju i to je sve okej. A inače, koliko je teško danas dobiti, zapravo aj neću koliko je teško, nego gde ti nađeš inspiraciju za samu kičmu priče? Da, odlično pitanje. Pošto ovo sad što si rekao, šest žena ubijen maneken, jedna od njih, s njom se zabavlja inspektor. Tako je. Jako zanimljivo. Jeste, pa ja to zovem kostur, ne zovem kičma, ali to je to zapravo. Prvo se uradi taj kostur, ja tako pišem, znači uradim taj kostur, smislim tu centralnu misteriju i onda oko nje razvijam i likove i događaje. Nije uvek lako, ne mogu da kažem. Malo se inspirišem. Do neke mere se inspirišem i našom stvarnošću. Znači, ima tu odjeka Beograda savremenog, ali iskreno rečeno, ova crna hronika beogradska je toliko crna da čak i za mene previše crna. Da čak i za roman treba malo da se, jeli, ublaži. Hoću malo da rasteretim čitaoce negde, ipak u smislu da to bude uzbudljivo, ali da ih ne opteretim, znači da uživaju u romanu dok ga čitaju. Tako da, znači ima inspiracije i u knjigama koje čitam, filmovima koje gledam, u stvarnosti, melanž neki toga. E se raduje sad Kenneth Branagh, ovaj novi što izlazi? Večeras gledam. A večeras je premijera? Mislim da si juče bila, a danas kreću. Posjeti me kako se zove. Znam da je Orient Express. Haunting in Venice. Da, odlično. I ja jedva čekam. Evo sad kad si rekao, Amerikanci malo pre si pomenuo uzmu, ali ne urade to dobro. Daj mi dobar primjer neke ekranizacije koje je urađena, neke dobre knjige. Pa evo recimo ova skandinavska varijanta Stiga Larssona, znači njegove trilogije
muškarci koji mrze žene. Znači, ovaj prvi deo, Senumira pas je stvarno urađen vrhunski. Druga dva možda ne baš toliko dobra, ali nisu loša. Meni su satri, da. Da, mada ja volim, eto, jedan sam možda od reke koji voli ovu Fincherovu adaptaciju, jako je hollywoodska, bila mi je zanimljiva, sa Rooney Marom i Danielom Craigom. To je dobro, kasnije urađen. Nije ona bila loša, ali da. Upravo se da je ova izvorna bolja. Dobro, knjigu čitamo, vidjet ćemo da li je to umri ljubavi ili ipak ta ljubav preživi možda na neki način, a ja ti svako želim da ekranizuješ Limana jednom da vidimo, pa kogod bio Zekavica ili neko drugi. Pa da dođemo onda s Limanom da pričamo. Baš tako. Puno ti hvala. Hvala.